obično sve svetske zvezde, što se muzičke scene tiče, kad tada stanu i pred kamere da glume. Da. Je li Jelena možda ima takve ambicije ili si možda imala takve ponude? Pa, pre emisije smo se malo zezali. ja bi bila vrlo izveštačena glumica. Premda oni koji me poznaju kažu da sam osoba koja zna da glumi. Mama mi je rekla da sam rođena glumica, pogotovo kad mi nešto treba, ali to verovatno nije kvalifikacija za dobru glumicu. Tako da mogu da priznam da sada nisam imala takvih ni ambicija, ni želja, ni... moram da priznam da sam imala ponuda, ali uglavnom su mi nudili da glumim pevačicu u filmu, tako da bi to nekako nije bilo inspirativno, ali možda jednog dana, ko to zna. Na spotovima sjajno glumiš? Pa, dobro, ja uglavnom u tim spotovima glumim sebe, znaš, tako da mogu da se uživim u ulogu, što bi rekli, ali to i nije gluma, to je jednostavna energija koju ja oslobođam i taj neki moj imidž koji ja održavam, znači jaka žena, samouverena, snažna, energična, ponekad i agresivna, to je to. A sada, fizičke predispozicije imaš za bavljanje manekenstvom? Zašto te... Pa ne bi se, moj drug Darko Kosić se ne bi složio sa tim, pošto kad mi je pravio ove haljine, pa kad uzme onaj centimetar da me meri, onda kad mi onako bokovi, oh, mašala, ove kaže... Darko je surov, to znamo. Zašto se nisi nikad bavila? Ali to sam ja ublažila njegove rečenice i komplimente koje mi daje kad su moje obline u pitanju. A nikad se nisam bavila manekenstvom, zato što ja mislim da nisam manekenski tip. Premda moja najbolja drugarica je manekenka, ona je pravi manekenski tip. Znači, vrlo je ovakva. A ja premda dosta, nekad delujem dosta mršavo na ekranu, ja imam 65 kila. Ja uopšte nisam manekenski tip. Znači, je do 10 kila kad bi skinula možda, da. Ali nemam potrebnu kilažu. Gledam te, stalno plava boja kose, jesi li možda razmišljala i o promeni toga? Ne, forever blonde. Ja mislim da, ja sam od 15. godine. Jeste li bar kompjuterski pokušavala sebe nastaviti? Od 14. godine sam plavuša i mislim da mom tenu i mom mentalnom sklopu odgovara da budem plava. Iskreno ti kažem, u spotu Ludača nosim crnu periku. Rekli su mi da im se to sviđa, ali jedna sam čekala da je skinem, nisam to ja. Jednostavno, ja mislim da ću ceo život biti plavuša, sa možda promenama u nijanci plave boje, ali... Jel pričaš viceve i da li prihvatiš viceve o plavušama? Ne, ja sam osoba koja se uopšte ne smeje na viceve o plavušama, ne zato što ih ne razume, nego zato što me izuzetno nerviraju. Da li si sama šminka, što me interesuje? Bila sam kod tebe u slačionici na Oskaru popularnosti, tu je bio Darko Kostić, tu je bio tvoj frizer Nastasić, Bojan, jel tako? Mi je bilo šminkeren. Si šminkaš sama? Pa zato što sve ovdašnje najpoznatije šminkere, skoro sve, da ne grešim dušu, sam ja učila tom zanatu, tačnije uvek sednu pa kažem, kako si sad to uradila, ne mi ja pokažem i tako dalje. Tako da mislim da, hvala Bogu, imam talenat za šminkanje, barem ja to tako mislim, jeli, i meni se to sviđa. I ne volim da mi neko drugi dodiruje lice, eventualno Jelena Mačić, šminkerka, ali s njom, ona kad me našminka, ja odim pa se popravim. Ubiće me sad, ako bude gledala, ubiće me. Jel se bavila nekad nekim sportom? Pa, nisam, premda mi kažu da ima dobre fizičke predispozicije, onako, odakle da počnem. Duge noge, za trčanje, ne, ja sam više osoba koja, da bi održavala svoju liniju, odrekne se nekog obroka, nego da se baci u neki trening i tako dalje, fitness. Vrlo sam lenja po tom pitanju, ali mislim da je dobra stvar to što ne volim slatkiš. Ne volim slatkiš i ne volim meso.
jedini porok mi je, ako smijem da kažem, Coca-Cola. Coca-Cola, da. Da, to znam i ja. Sjeti se kad smo bili jednom na večeri, kad sam popila jednu 8. Kad su svi čutali, a pogotovo kelner koji je sipao 8. Ja sam rekao, hvala lepo. I bukvalno sam te uhvatila između dva putovanja da dođeš u ovu emisiju. Bila sam u Londonu, pa putuješ za Australiju. Da. Jel često si na putu? Pa, stvarno dosta putujem. Počela sam sama sebi, izvini, da zvučim kao Novosađanka, stvarno dosta puta. Ovaj, i mislim da ti povremeni, ajde kažem, begovi, ako može tako se kaže, beg iz Beograda, iz naše zemlje mi malo puni baterije i punim se energijom malo da pobegnem iz ove naše sredine. I tako. Tabloida, televizije. Ali opet moram da napomenem da, bez obzira što sam rekla da se više neću pojavljivati po medijima do novog albuma, koji izlazi u septembru, zbog Dragane sam došla i zbog televizije, naravno, Delta, u ovoj misli. Koliko na tim putovanjima imaš vremena da vidiš apsolutno sve, i prirodne lepote tog mesta i možda neki noćni život, i da li postoji neko mesto na svetu gde bi volala da živiš više nego ovde? Kad je moj posao u pitanju, znači kad idem u inostranstvo pogotovo da pevam, znači uglavnom vidim aerodrom, put do hotela i put od hotela do sale gde pevam i onda ta ruta nazad, jer ostajem vrlo kratko, dođem tačno pred nastup i vraćam se odmah posle nastupa, tako da ne. Ali poslednje vreme sam malo proredila moje nastupe generalno, ne samo inostranstvo, nego generalno sam malo prestala, onako što moje kolege kažu, da tezgarim. Više sam se prepustila privatnom uživanju sa mojim verenikom i putujemo privatno. Volimo da, najviše smo u Londonu i na Kipru. U Londonu se trenutno najprijatnije osjeća. Premda je klima grozna, ali zbog Bond Street i Sloane Street, ko moje omiljene, i Harrodsa, kome sve mogu da nađem, London mi je omiljena destinacija. Da, po meni najlepša zemlja na svetu je Australija. Ko je bio u Sidneju i generalno u Australiji, verovatno će se složiti sa mnom. Kako je noćni život Londona? Fenomenalan. To je drugi razlog zašto bih voljela da živim u Londonu. Pošto sam se ja preksinoć vratila iz Londona, još uvek sam pod utiscima, bili smo u jednom klubu koji se zove Pangea, i gde se pušta najbolja R&B muzika, ja mislim, na ovom kontinentu. I znači, ludilo, stvarno ludnica. Jedna totalno drugačija priča od klubova u našoj zemlji, gde čak da i sem kada dođem privatno negde u neki klub da se provedem dobro, naravno uvek bez incidenta, uvek samo ludi provod. Evo ovako sad i da najavim. Znači, u septembru izlazi album, odmah početkom, mislim, 5. septembra. U stvari, nećemo 5. septembra, tad mi je svadba. Ali, znači, tu oko svadbe mi izlazi album, odmah početkom septembra. I najavljam već tamo negde do početka novembra da počinje turneja po Jugoslaviji sa solističkim koncertima u Beogradu i Novom Sadu. Novom Sadu, naravno. E sad, svadba je početkom septembra, normalan splet okolnosti dalje u životu je da zasnuješ porodicu i tako dalje. Ajde ovako, konkretno pitanje, kako Jelena sebe vidi za 10 godina? Jelena sebe vidi za 10 godina, pa ne znam da li ti odgovorim iskreno, ili da ti odgovorim estradno, ili da ti odgovorim lažno. Znači, iskreno, u svakom slučaju, naravno. Pa ja sam veoma ambiciozna devojka. I to mislim, svi koji mene poznaju, što privatno, što javno, znaju.